neka voće. Jedan ovaj ananas je 100 dinara. Ovo je papaja, ona je skuplja, ona je 400 bata, znači više od 10 evra. 12-13 evra. Evo imam kusur 2 puta po 5 bata. Znači ovo ovdje moje košta 90 bata, a 35 bata 1 evro. Znači 100 dinara. Koje je ovo voće, nemam pojma. Koje si rekla, Milice, da je ovo voće? Između pomoranđa i grejpfruta. A kako se zove? Ja moram da krenem. Dobro. What's the name of this? How call you this? What is this? What? Never mind. Ne razume me ništa. Ok. Ovo je razno neko njihovo voće koje nikad nismo vidjeli. Ja mislim da je ovo mango. I to je to. Čovjek prodaje na ulici, ali i seckaju. Ima na pijaci. Evo je pijaca. A na pijaci nemaš i seckano voće, nego imaš da kupiš. Evo, ovo liči na krušku. Ovo liči na paradajz, ali nije. Šta je ovo, pojma nemam. Ajde, grožđe jedino prepoznajem. I ovo nešto što liči na jabuku, a nije. A i ovo je čudno. Unutra ima nešto mekano. Nemam pojma šta je. Evo ga ananas, ali